iako je sveopšta situacija takva da treba da uzedete novac i za najbolje sportiste, i za studente, i za stipendije, i za socijalu. Imamo decu koja nemaju ni za knjige, pa obezbeđujemo i za besplatne udžbenike i tako dalje. Ali to je sve tema za nas starije. Ja vama želim da poručim da u svakom slučaju možete da se nadate da opština Pirot ili lokalna samouprava ili škola vidi šta vi radite. Dakle, vaš trud nije nezapažen i vaš trud će se nagraditi bilo kroz rezultate u školi, bilo kroz vaše dalje angažovanje u nauci, tehnici. Ja vam želim sve, pre svega, da budete dobri đaci, dobri ljudi u srednjoj školi. Da li razmišljate, baš mi interesuje ko bi šta upisao, sutra na fakultetima, da budete dobri inženjeri, lekari, da budete dobri ljudi. A vi to, ako ste nema, takmičare prošle buduće. Sve najbolje, družit ćemo se, pripremili smo neke sitne, simbolične, male pompone za vas, da to podeli Milica, a onda vas pozivam da se slikamo svi zajedno ispred ciljeva.